dragi prijatelji iz Pariza. Ja sam Luna, ovo je Anđela. Bravo. Nađa. Ovo je Nađa, njih svi dobro znate sa Anđeli Nađa YouTube kanala i mi se nalazimo u Parizu i ovdje su mi one donele probam francuske slatkiše. Da. Ovo su francuski slatkiši. Uglavnom su izabrali nešto što nema, mi se nadamo da nema u Londonu i nema tako da ovo je nešto što svi ovdje vole da jedu. Ali se ne zna da li ja to volim da jedem, jer ja to treba da saznamo. E, sada ćemo da saznamo, pa ćemo da krenemo da ne dužimo mnogo, jer smo mi danas ovdje vrlo zauzete, ceo dan smo proveli zajedno, družile smo se, snimale mnogo videa za vas, međutim, došli smo do ove situacije da ja moram da probam slatkiše iz Pariza, što verujem da biste vi voljeli. Koji prvo slatkiš ja mogu da probam, što vi mislite, da krenemo? Kako da krenemo? Ovo se zovu prski. Prski. Znači? Pa evo, najdje smo piše finger. Znači da jedemo prste prvo? Jedemo prste čokolada. A čokolad je okej. Okay. Da. Saznali smo da Luna ne voli baš ne voli čokoladu, čokoladu, ali da. Može i neki loš. Ali nisu kao moje bombone. Kiste je bombone. Znači ovo svi obušavaju ovdje da jedu. I stalno jedu. Izaberite. Evo, da im pokažem ovdje, to su čokoladni tanki prsti, izvolite, izvolite. Hvala. Mmm. Ima tekstu. Ovo je stvarno super. Hvala, preporučujem svima ove lepe čokoladne prste. Tako da mi se jako sviđa jer je hrstavo. Nije ono kao sunđer, ali je stvarno lepo. Da, nije kao sunđer. Idemo dalje. Idemo evo dalje. Ovo. E, ovo tu se madren se zove. I to su poznati koronski kolač. Svi to mogu da prave i da kućno i da kupe. Kući, a? Na krosan, na 7 days krosan. Jao, nešto, na vanilu ja mislim da ima. Na 7 days krosan, je za ne? Jao, prekrasno. Evo, izvolite. Ali... Je lepo. Prekrasno. Sveže kao da je mama sada napravila iz mamine kuhinje. Aha. Okej. Mi što kažeš da ovo su poznati francuski. Petit čokolad. Piše da su male čokolade, jel? Da, mali delove čokolade. Mnogo je pozno, ali stvarno, običaj po nekom sobom da pojedemo sve. Hvala vam, divno, stvarno prelepo. Dalje? Šta ćemo dalje? Možemo ovo. Ajde. Ovako, kompot. Kompoti. To je jedna dečica obično za kužinu. U školi. U školi. U kojoj školi? Osnovno je ono pred škola ide. U svakom. Kad se vraćaju iz škole. Evo, pogledajte. Znači ja jedem nešto, pa naravno družim se sa dečicom živim, rastem i evo otvorila sam, ovo je jako divno. Znači ovo djece nosim u školu, da? Da, jedu kao učinu. Znači ovo pije, da? Da. Eno! Sada ti je lepo od jabuke. Ljudi, on je vidio, imamo... Ovo je za bebe nešto, samo da vam kažem, neka kaša. Unutra kao, ovo su me malo prešle, mogu da vam kažem, jer je malo bljakavo. Ne, ovo će budi za prijeme kašica. Ovo je tačno za one bebe od 2-3 mjeseca. E, probala sam, sviđa mi se, preporučujem bebama. Za sve bebe, bebe je. Za sve bebe, bebe. Hoćemo samo malo da se zakisnemo.
niste čuli. Znači, ima jabuka. Znači, i... prži će mi se glava od toga. Znači, vidimo koja su dva ukusa koja ima. Ovo je jabuka, a ovo je jagoda. Ajde, jabuka. Jabuka. A vi hoćete vi da probate, nećete. Ajde, svi mnogo, zajedno da se mrštimo. Roda je mnogo dobro. Da se spržimo. Prvo ćemo da pustimo ovo. Znači, spržit ćemo se sada. Spriženje glave. Da vam kažem još, zašto je ovo ovako zeleno? Tako treba da vam zemaljci pravi. Stvarno? Ej, ljudi, ovo je vam zemaljci pravi u Francusku. Pogledajte. Pa se ovo liže? Ne, to se krizi. Pa zato vi neće da probate. Mnogo je lepo, stvarno je super!
Lijepo. Baš mi je sviđa. Ovo je poteće za putovanje, za ekskurzije ovo kad se pođe. Jeste. Pa će grit kolzom. E, sada. Što se nismo završili? Nismo gotovi. Ma kako nismo? Nema više ništa. Imamo jedno iznenađenje za rujno. Čekajte, iznenađenje, nešto najlepše. Pošto mi sad u Francuskoj, ovo su francuski slatkiši. Francuzi kao slatkiš, kao poslasticu, kao jedu buljevi sir. Jedu sireve. Tako da smo mi Luni spremili jedan sir. Nemoj da mirišiš samo. Jedu. Da ne mirišiš. Znači, buđevi sir je kao slatkiš u Francuskoj. Da li ste to znali? Ako niste, saznajte. Evo sada, ovde kao što i ja. Kaže, da li joj se sviđa? Znači, evo ja da probam, da otvorim. Mnogo je kratko. Evo mi ti je. Evo ga. Ne se da miriše. Rekli mi da ne miriše. Znači, pogledajte ovako. Totalno buđevi sir, buđe je potpuno, ljudi ušlo unutra buđa. Evo vidite, ovo je buđa. I sada to su mi donale Anđela i Nađa, da ja... Oh my god! Znaš šta je izgleda? Ne mogu da ti kažem, baš mi se ne lijepo. Na ono. Ajde! Izvolim, poslužim se. Ali molim te mi, ali nije ovo. Moramo i mi da probamo. Morate da probamo. Mnogo je sporo, dosta sporo. Nađa ne volim sireve, ja volim. Ja znam, probala sam ove sireve i ne volim, ali ja ću da se svoje dažem. Ali posle. Osjetila vam ostaje mnogo lepo u ustima. E, to sam htjela da kažem. U početku ono... Mogu da vam kažem da ove sire nije tako loše. Jako se osjeća da smrdi, ali ako zatvorite nos, vi možete da pojedete ceo sir. Da? Ljudi će misliti da nismo nadalje. Mi smo potpuno normalne, jer ovo je buđevi sir koji se osjeća jako da smrdi, stvarno. Mislim, to se osjeća jak miris, ne da smrdi. Ali verujte mi da je toliko ukusan da ja nešto ne znam da li sam to uleću. Mnogo vam hvala, stvarno. Ovo je predivno. I to je specijalitet u Francuskoj. Znači, oduševljena sam svim slatkišima, sem, evo ovo ne volim, ovo za bebe, preporučujem bebama. I ovo? I ovo ne volim što, ovo kako si rekla, prži glavu. Ne slušila glava. Da, to ne volim. Sve ostale, odlično. I hvala vam, mojim dragi Anđeli i Nađi, što su mi donale da probam francuske slatkiše. Ništa i drugim put. Dođite kod nas. Da probate slatkiše i da uživate u sirevima, u svemu što nudi Francuska. Veliki pozdrav i sve najbolje od nas. Vidimo se. Ćao! Ćao!